Ali to oni ne razume naš. Ja sam pretpostavio da ćeš tako nešto da kažeš. Slušaj. Ušli smo kao braće i par, ali odvojeno. Posebno ti imaš ugovor. Slušaj. Koja što jest? Oni ne razume da smo mi bračni par. Mi to ne pokazujemo. Kako da pokazujemo? Da se jašemo ispred kamere? Ne znam, ne razumijem. Ja ne razumijem njih uopšte. Jer ne znam ja uopšte... Da ugrem ruku. Gdje ne ugreš ruku? Tu. Ima kamera. Tu bre, neću... Ispod bluze samo. Treba ti kamera. Pa ispod bluze da... Gdje mi ruku. Kamera. Vidi. Pa šta ako kamera? Kamera Pa šta gleda. ne mogu da stavim ruku ovdje da ugrem? Neće s nije Marko, ne gleda Marko, ti normalno. Ugrem ruku. Ruke. Šta ti je? Mi bre nismo odvojeni ušli. Ne, pa ja sam tvoja ušla prva ovdje. Ti si ušla prvo, ja drugi, znači mi nismo ništa. Pa, po ugovorima da. A kao bračni par, to zbog Nismo djeteta. ništa. Da, mi smo bračni par, zbog djeteta, Marko. Pa nije ništa. Pa nije ništa, pa Nismo mi bračni par. Bračni par, Marko, koji je bračan, Marko. A? Bračni par koji je bračan. Neću. Da. Neću. Da. Da se venčam. Moraš. Ja se mogu se venčam od kad nego neću. Neće zbog Kristine, Marko. A? Zbog Kristine neće se venčaš. Zbog čega? Nije zbog djeteta. Ma, a što? Imam ja neko mišljenje. Šta imaš mišljenje? Šta imaš mišljenje? Što nikim to ne pričam. Kao što ti neke tajne Ma šta ne pričam, majke ti? ne pričaš. I zato ja izbjegavam ja da se venčam. Ma nemoj. To sam ja obećao da se venčamo i sve ovo kad bude došlo da mere odelo meni i sve ovo. Nemoj. Ja ću da kažem, sve može da bude svadba, sve ovo kad se bude mlada obukla u venčanicu, sve. Kad da se obučem ja odbivam vam sve ovo. Zbog čega? Što? Zna divno u vezi čega. Nije zbog što ti misliš,